Karpijev prolećni ručak sa zeljem, mlevenim mesom i pirinčem. Ako te zanima kako sam ovo napravio, ostani do kraja ovog recepta i uživaj u receptu. Evo šta nam je potrebno za današnji recept. Imamo jednu glavicu luka, onako srednje veličine, malo šargarepe, malo peršuna, koren peršuna ili celera, jedna šolja pirinča treba da se opere, 400 g mlevenog mesa i imamo divlje zelje. Jednu vezu otprilike. Trebamo ovo zelje da očistimo, operite ga i odvojite ovu stabljiku i izblanširajte ga. I onda ćemo sve to da iseckamo pa ćemo da dinstamo. Evo šta nam je potrebno još. Imamo mlevenu slatku papriku, imamo suvi začin, imamo biber, jedan čen belog luka. Kada smo očistili zelje od onih debelih delova, sada ćemo da izblanširamo ovo zelje, znači prelit ćemo zelje vrelom vodom. Evo ovako, kao što to ja sad radim. Možete i u neku šerpu. Evo pogledajte, vrlo lako se blanšira. Evo, pogledajte kako je odmah kaliralo, spalo, nema šta, ovo samo idite sad, procerite, isperite hladnom vodom i naseckajte. Pa idemo dalje. Ovdje ćemo jedan tiganj ovako, stavit ćemo na šporet, sipat ćemo ulje. Sačekat ćemo da se ovo zagreje pa ćemo da propržimo luk, šargarepu, peršun ili celer. Pa ćemo dodati meso i sve po redu. Evo, kada se ulje zagrejalo, ubacujemo luk, šargarepu i ovaj peršun i kratko ćemo to da propržimo. Pa ćemo onda da ubacimo meso. Evo, posle par minuta luk je prodinstan, sada ćemo da ubacimo meso. I narednih 10 minuta, možda i manje, dinstamo ovo meso, da se lepo prodinsta. Sad možete smanjiti vatru na srednjoj temperaturi. Evo, kada je meso skoro pa izdinstano, to ćemo sad da dodamo ovaj pirinač oprani i to ćemo sad da dinstamo jedno minut, dva, pa ćemo onda da nalijemo vodu. Evo, nakon minut, dva dinstanja ovog pirinča, mesa, luka, sad ćemo ovo da začinimo. Ubacit ćemo svog začina, ubacit ćemo crvene paprike, evo koliko stavim, pola ove reči. Sada ćemo u ovo da ubacimo izblanširani, iseckano zelje i beli luk. I to ćemo sad da nalijemo sa dvostrukom količinom vode, znači 2 šolje vode stavljamo. Znači ako smo stavili jednu šolju pirinča, stavit ćemo 2 šolje vode. I ovo ćemo sad da dinstamo dok se pirinač ne skuva. Sad zavisnosti od pirinča, neki će pre da se skuva, neki malo kasnije. Po potrebi dolite još vode. Može i 3 pune šolje. Sada ovo dinstamo dok se ne spremi pirinač. Evo, kada je jelo pri kraju, probajte da vidite da li treba da se još posoli. Ja ću sad ubaciti biber i ostalo još par minuta i ovo jelo će biti gotovo. Evo, nakon jednog 15 minuta pirinač je kuvan. Pogledajte, kada ovako ostane trag, sklonite sa strane, ovo jelo je gotovo. Probajte, ako nije dovoljno slano, posolite, ili ako vam pirinač nije
dovoljno kuvan, dodajte još malo vode, slobodno dodajte vode da pirinač bude onako po vašoj želji, po vašem ukusu. Evo, sada ćemo to da ovako poslužimo sa kiselim mlekom. Evo, pogledajte kako to izgleda. U ovo ćemo sad da dodamo kašiku 2 kiselog mleka ili pavlake. Obavezno ide uz zelje. Evo pogledajte. Kako je to jedan lep, brzi, prolećni ručak. Vreme je zelja, tako da ljudi koristite ovo vreme. Izađite u prirodu, nađite zelje. Evo pogledajte. Kako to lepo ispalo. Ako vam se sviđa, lupite like, komentarišite, podelite ovaj video. Vidimo se u nekom sljedećih recepata. Pozdrav svima.